Kada je predsjednik Aleksandar Vučić izdao naređenje da krenete u pomoć bratskom grčkom narodu, izdao je naređenje iz duše svakog Srbina. Našoj braći je bilo teško, zato smo tu da pomognemo. I kada ste stigli, svi su znali da od tada pa do kraja neće biti povlačenja i neće biti odstupanja. Linija koju ste vi držali nije pala. Ni jedno drvo, ni jedno selo, ni jedan grad, ni jedan čovek nije više bio u opasnosti kada su srpski vatrogasci zauzeli svoju liniju i počeli da ga brane. Takve stvari se ne zaboravljaju. O tome se govori, to se prepriča i kako vreme prolazi, vaš podvig će biti sve veći. Nagrade koje ste dobili su nagrade zahvalnosti, nagrade koje niste tražili i koje niste očekivali. Niko od vas nije pošao na ovaj zadatak pitajući šta će dobiti, koliko će ostati, da li će to biti pretnja za njega, njegovo zdravlje, njegovu porodicu. Niko od vas nije pitao da li će biti nagrađen, vi niste čekali ni jedan sat. Kako ste stigli, tako ste ušli u borbu. Pripadnici sektora za vanredne situacije, zajedno sa našim drugovima iz helikopterskog servisa, iz helikopterske jedinice, zajedno sa medicinskim timom, su pokazali da smo u stanju da se izborimo baš sa svakom opasnošću. Od vas sam tražio samo jedno, i svi vi ste imali od mene samo jedno naređenje, da se vratite, da budete bezbedni i da iznad svega vodite računa o sebi, o svom zdravlju i svom životu. Jedva da ste me poslušali. Kada sam vas gledao, kako ste se borili i kako ste radili, video sam da niste razmišljali o mom naređenju. Ulazili ste u borbu, u vatru, tamo gde niko ko brine o sebi i svom zdravlju ne bi ušao. I hvala vam, ne samo u ime grčkog naroda, čiji ste deo postali, čiju ste zahvalnost osetili, već hvala vam u ime Srba, hvala vam u ime Republike Srbije, hvala vam u ime predsednika Aleksandra Vučića, zato što ste pokazali kakva Srbija zaista jeste, zato što ste pokazali naše najlepše i naše najhrabrije lice, tada kada je to trebalo pokazati. Takvi događaji i takvi ljudi ostavljaju trag u istoriji.